Šta ću biti kad porastem? Pitanje je satkano dečijom maštom, željama i fantastičnim idejama koje se rađaju u dečijim glavama. Odrasli često nisu ni svesni koliko ih maličani prate, zapažaju njihov govor i rad, a nakon toga kroz igru oponašaju. Možda frizerku, svog lekara, policajca na ulici ili učiteljicu. Grupa učenika osnovne škole Sremski front iz Šida zainteresovala se za rad u medijima. Ja bih zelo kad porastem voditeljka. Ja kad porastem želela bih da budem voditeljka. Ja bih želela da kada budem da porastem tapetar. Ja kad porastem ću biti snimatelj. Zašto? Zato što sam to od uvek zelo. To mi je bilo i lepo i zanimljivo. A sve je zapravo počelo nakon snimanja jednog priloga u školi. Posle vaše posete našoj školi, posle takmičenja Misliša, deca su se igrala kada ste vi otišli. Znači, podelili su se po ulogama. Neko je bio kamerman, umjesto kamere uzeli su rolnu ubrusa, snimali, to je kao kamera, flašica za vodu je bila mikrofon i oni su se igrali. Znači, nismo radili srpske matematiku što je po planu, nego smo se igrali novinara, snimatelja i tako izrazili su želju da dođu u vaš studiju. Vi ste ih pozvali, evo nas kod vas u gostima. Mališane su ugostili zaposleni u Kopernikus televiziji i tom prilikom kazali im nekoliko reči o poslu kamermana, novinara, spikera, montažera. Svaka prostorija bila je novo otkriće. Snimanje u studiju posebno je zainteresovalo devojčice, dok je dečacima pažnju privukao rad montažera i kamermana. Otkrivajući svet televizije sa druge strane kamere, saznali su dosta toga. Nakon obilaska podelili su sa nama svoje utiske. Meni se najviše dopalo ono da slavim sličice. Dakle, u montaži? Da. Zašto? Zato što mi se to jako sviđa i uvek sam teo to da radim. Sviđale su mi sve stvari i lepo mi je bilo. Sve mi se dopalo, ne mogu ništa da odlučim, ali mi se baš sve dopalo. Do važne odluke o svom budućem zanimanju mališane imaju dovoljno vremena. Ipak, možda baš neko od ove dečice zaplovi u vode novinarstva. Procenite sami. Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi pratite program Kopernikus televizija. Pratili ste novosti.